Šta mislite, da li će naše komšije u Beogradu prepoznati ministre u vladi? Idemo da ih pitamo. Nemam pojma. Dalje? Pojma nemam. Evo, ovo je neka nova faca. Ne znate. Ne znam, ko je taj? Pa ne znam. Volila bi da je to onaj glumac Raka, Radon, ali nije. Tako je ćela kao on, ali nije, ne To znam. je ministar jedan u Ma Macovoj jeste, vladi. zato nije ni važno. A ova dama, Ministarka. Ne znate, lepo, boga mi. Ovo. Sve lepše od lepšeg. I to je jedna ministarka. Nemam pojma. Nemam pojma. I još Sve jedan sam vam rekao. ministar. Evo ga. Ne znam, Ovo ne znate? ne znam, ne znam. Ovaj. Pa, mislim, poznato mi, ali nemam pojma ko su. To je ministar. Ministar? Tako je. Da. Sve su ovo bili Sve su. ministri. Jel znate možda nju? Ne. Dalje? Ufova. Jao. Jel znate šta je? Ma da, bez veze. Prodana duša, šta je? Liči mi na onog novog premijera, čini mi se. Da Jel nije znate onaj kako se zove možda? Macut. Znate ime? Macut. Zanima me da li znate jednu stvar koju je ova vlada uradila. Nije uradila ni jednu dobru. Nisam zadovoljna uopšte ni sa vladom, ni sa predsjednikom, ni sa čim tim. Znam šta nije uradio, a šta jeste, ne znam. Neki rezultat ove vlade ovih Pa sada. sve strašnije i strašnije i strašnije i strašnije. Sve ih plaćamo, a ništa ne znamo. Ni o njima, ni o njihovom radu. Jer ovdje se više ne zna ko je zašto nadležan. A ništa ne poznajem. Ja ne poznajem ni Beograd, više ne poznajem. Ali ne samo Beograd, ne vole svoju državu i ne vole svoj narod. Tako. Eto, to su dve osnovne stvari. Jer vi da biste živjeli u normalnoj sredini, vi morate da volite svoju državu i svoj narod. A oni, mislim, šta oni rade? Hvala vam. I evo, Beograđani ne znaju ko su ministri u vladi Đura Macuta. Neki znaju ko je Đuro Macut, ali ne mogu da kažu bilo šta što je on uradio. Uglavnom pričaju ono što nije uradio. 100 dana vlade, 30 ministara, 31 plus službeni automobil, isto toliko vozača, a 0 rezultata.